Imaš li ideja? Mamice! Druže, jesi li ti odavno ovde? Jao, izgleda da jesi. Enid, pogledaj koga ja vidim. Zdravo, kuco! Kako si? Kako je sladak? Šta su to one smislile? Nešto se šuškaju. Ti odvrati pažnju čuvaru, a ja ću pokušati da pobegnem. Dobro, jasno. Znam, imam ideju. Hej, gospodine čuvaru! Pogledajte kako je nama zabavno ovde! Šta? Kako zabavno! Enid pleše sa kostorom. Ne mogu. Jako smešno. Moje činije sa kolačima. Ono što se brzo podiglo može slobodno da se jede. Odlična ideja, Enid. Hej, prijatelju, voliš li da grickaš kocke, jeli? Imam poklon za tebe, jedi. Kako je sladak! Odlično, svaka čast, Wednesday! Sada možemo skinuti bravu. Da, odlično. Super, baci kocku! Odlično, skupio sam sve kolače. Ej, gde ste to krenule? Kolači, dobro, posle ću podići. Imamo uzbunu. Moramo hitno da uhvatimo kriminalce. Čekajte, ipak moram pojesti malo. O da, sad sam spreman da hvatam ih. Stanite! Jao, bežimo brže! Stani, osjećam da je ovde neka zamka. Sad ću proveriti. Da, sve jasno. Ispred nas su laseri. Oho, svašta! Wednesday, mogu li ja? Ne boj se, u tome sam majstor! Let's go! Jao, još malo? Da, uskoro sam stigla. Jao, koliko ih ima ovde? Eto, stigla sam, svaka mi čast. Bolje da požurimo. A vidi, evo i mape. Wednesday, molim te, hajde da odemo u trpezariju, gladna sam. Super, hvala. Imam vas! Nema veze, sad ću brzo proći lasere i uhvatiti vas. Ko je uključio alarm? Pa to sam ja. Da, tako je mnogo bolje. Izgleda da smo se otkačili od čuvara. Moramo da podupremo vrata da ne uđe za nama. Gotovo? Čekaj, a šta to tako lepo miriše? Wednesday! Pronašla sam tanjir sa kašom. Moći ću da se zasladim. Šta? Kako je odvratno! Ova kaša je suva i uopšte nije ukusna. Ne, povraća mi se. Možda da se provučemo kroz ventilaciju, jeli? Moramo nekako da je otvorimo. U šerpi nema ništa, ali sam zato pronašla nož. A to je baš ono što nam treba. Enid, vidi šta sam smislila. Jesi li spremna za bekstvo? Hajde, vreme je da bežimo iz ove kutije. Šta da radimo? Čuvar nas je pronašao. Hajde da se sakrijemo. Ja ću se sakriti ovde. Bravo, Wednesday, a ja idem ovde. Evo me! Gde su nestale? Čuo sam da su upravo bile ovde. Kako odvratan čaj. Fuj. Šta je to? Sir od kartona. Odvratno. Ništa nisu ostavili jadnom čuvaru. Da li otišao? Izgleda da jeste. Jao, Enid, na šta to učiš? Da, to je zaista smešno. Ovo mogu pojesti? Ukusno. Dakle, sada imam snage i spremna sam da bežim na kraj sveta. Hajde, požuri. Čuvar se može vratiti u svakom trenutku. Ulazi. Mamice! Koliko ovdje ima paučine? Uj!
To je jako gadno. Izgleda da niko nikad nije bežao iz zatvora kroz ventilaciju. A mi smo prvi. Kad ćemo već stići do izlaza? Ne mogu više da puzim. Umorila sam se. Pauk! U pomoć! Jesi se uplašila pauka? Stvarno? Vidi kako je sladak. Hajde napred, Enid. Da, vidim izlaz. Samo što to ne izlaz iz zatvora, a već obična tetana. A mislim da moramo da idemo tamo. Wednesday, vidi kako je super ovde. Jel mi se čini ili ovo naš čuvar? Baš je smešan. Ja sam tako jak. Sad ću da udarim. Aha. I... Spremna sam. Udarac. Bam. Ups. To je bilo baš moćno. A mogu da vežbam malo? Wednesday, vidi kako mogu. Ja sam mnogo jaka. Da. Obožavam sport. A sad je vreme da podignem ovo. I da, ja sam pravi huk. What? Jo, Enid, mi ovdje zapravo bežimo iz zatvora ako si zaboravila. Daj da ti pomognem. A ovo je dobra ideja. Šta? A šta si smislila? Pazi se. Hajde da probimo taj zid. Da, hajde i idemo! Ups! Uspeli smo, svaka čast. Da? Čekaj, šta je ovo? Toalet? Bežati kroz kanalizaciju definitivno nije najbolja ideja. Odvratno! Moram zatvoriti to. Pogledaj gore. Da, a možda da pokušamo da se popnemo gore? Hajde, Wednesday. Ja ću ti pomoći da se popneš tamo. Siguran sam da su negde blizu. Jeste li vidjeli ovu sliku? Da, to sam ja. Nekada davno. Ali mogu se prisetiti mladosti. Čekajte! Mislim da znam gdje da tražim Wednesday, Enid. Da, pobegle su kroz rupu u zidu. Evo vas! Nećete pobeći od mene. Ajoj! Eto ti! Uključite svetlo! Svaka ti čast, Enid, hajmo. Ne vidim ništa, stanite! Svakako ću vas uhvatiti, gdje ste? Već smo sasvim blizu. Da, ovo je soba čuvara. Odakle nas posmatra putem kamera. Kako je smešan s ovom kantom za smeće na glavi. Vidi, to moja slika. Na njoj sam tako nesrećna. Vidi, ovo je njihova uniforma. Hajde da se presvučemo da nas niko ne provali. Hajde. Lepo ti stoji. Hvala. Vidi, Wednesday, sad sam ja čuvar i sve kontrolišem u ovom zatvoru. Hajde, čuvaru, dok nas nije uhvatio pravi čuvar. Hej, zašto su ova vrata zaključena? Kako da ih otvorimo? Ključ bi trebalo da bude negde u blizini. Traži ga. Da li ste ga možda vidjeli, jeli? Nikad nećemo izaći odavde. Našla sam ga. Ozbiljno? Svaka ti čast, najbolja si. Spašene smo. Bežimo na krov. Ovdje je helikopter. Ovo je najbolji plan bekstva od svih koje znam. Stanite! Ne! Ojoj! Wednesday, vidi, a mi pohlećemo. Zbogom, čuvaru. Da, ne zamerite nam. Ćao, čao. Ne! To nije fair! Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? Šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super. Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo.
O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool! Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota! Ovdje mu je savršeno mesto. Cool! O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! A šta je? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? O, kakva pera je? Došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? A, kakav je to užasan zvuk! To, da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje. Navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidio ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi, uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji. Pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidio našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. A, lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko.
Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Ha. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. To će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka, obavezno stočić i naravno televizor. Sedi ovdje i uživaj. Kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko, a tu će biti kutak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. Obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Ne, školjka je bolja. A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan, ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. Šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. Mnogo su slatke. To je nevjerovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. Da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično. Šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se... Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu, šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. Zatim uzimam šerpu i stavit ću čokoladu u nju. A ja ću koristiti žvaku, sipat ću u šerpu, a zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila, baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. O da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra, ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. Vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. O, da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? O, tačno! Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tyra. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi! Dobro. Uzet ću testo od Huba Bube. Napravila sam na njemu lijep uzorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. O, kako lepo. Koristit ću žvaku.
Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. O da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pojela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roza žvakicama. O, kako lepo ispalo. Tajra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Oho, Tajra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. O, predobro. O, šta je ovo? Čokoladna krila. O, to je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa, a Melisa ima roze tortu. Probat ću. Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam. Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite. Hoćete da čujete sljedeći zadatak. Spremite mi tortu u obliku dvorca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite. Super, sigurno ću uspeti. Tara, gledaj. A vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj! Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi šokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. Aha, napravit ću ih od marshmallova. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se! Dole ću staviti roze trake, a preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melisa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje. Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! O, a evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Obe torte su divne. Probat ću prvo Melisinu tortu. O, tu je roze fil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tajra na redu. Da vidimo šta je tu. Tajra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. O, a jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tajra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta. Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melisa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu
Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super! Zatim mi treba marcipan. Ej, Tara, ja sam to prvo uzela, daj mi! Sad ćeš pocepati to. Dobro je. Dobila sam veće pače. Tog će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melisa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila, to je još bolje nego marcipan. Ozbiljno? Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala divna ruža. Izgleda kao prava. Melisa, šta misliš? Pa ne nešto. Ja imam ne tortu, već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Zadovoljna sam. Ali moja torta je svakako bolja od tvoje. Hej, ne! Šta si uradila? Melisa je slomila moju tortu, pokvarene. Hej, i ti si moju uništila. Prestani! To ti prestani, ne! Ajde da podignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super! A ja ću moći da ga poližem. A ja imam, a ništa? Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mojom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. Wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, ja sam Brian. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to? Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno, to je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo.
A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gdje su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako bolje? Gdje? Da vidimo. Wow, zlatna krofna, super. Da vidimo. Šteta, neću je ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je na red da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. Obezbeđenje, hitno vamo. Ukrali su mi krofnu. Ona ispod stola, uhvati je odmah. Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno. Eci, peci, peci, ti mali. Ej! O, sirovi krompir. To je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga ližem. Jane, prijatno. Ja, nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidjeti. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. O, hvala. To je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. A divno. Ko ovdje nije htio da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O, da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O, ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O, ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O, da. Super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O, da. Predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O, ne.
Da li su ispali? To je katastrofa! Kako smešno! Mandy, pomeri se! Moram da slikam to! O, takva si lepotica, Jane! Jako smešno! Prestani, daj mi to! Kakva sramota! Ne razumem šta je tamo. O ne! Bože, to su ostrige! Ja ih obožavam. Da, ja isto! Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser! A ja ću da ližem? O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, dobro, igramo pošteno. Čekaj, vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci a. Super, bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Bolja, hajde, krenite. Odlično, a mi već imamo kore. A ja imam fil za tortu. A ja imam maskaru za trepavice. Ja nisam na vreme, jel da? Dobro, ja imam lopaticu. Hajde da sastavimo našu tortu. O, devojke su spremne. Već su počeli da sastavljaju tortu. Njihova torta će biti šarena. Izgleda baš cool. Svaka čast, devojke. Nastavite tako. Ostalo je sasvim malo. Devojke, moramo da pobedimo. Aha, tako je. I posljednja kora. Gotovo. Svaka nam čast. A što je kod dečaka? To je užasna torta. Naša će biti bolja. Ja imam kore. Dakle, istisnut ću fil na koru, a zatim predajem to Tedu. Hajde, radi, brate. Važi, ja ću staviti još jednu koru i srediti fil. Kevin, hajde sad ti. Naravno, stavljam još jednu koru i opet stavljam kremu. Svaka nam čast. O ne, šta sam uradio? Upropastio sam našu tortu. Jao. Šta mislite, hoćemo stići da napravimo novu? A devojke su srećne što je njihova torta uništena. Hajde, momci, saberite se. Morate napraviti dobru tortu. Imate još vremena. Došla im je neka ideja. Hajde da vidimo šta je to. Čekajte, šta radite? Sumnjam da je to dobra ideja. Momci, uspeli smo! Hajde da vidimo tortu, devojka. O, baš je slatka. Sigurna sam da će se šefu Mary dopasti ova ideja. Svaka nam čast. Naša torta je prelepa, jel da? Jeste vidjeli? Njihova torta je divna. Šta da radimo? Nemamo vremena. Momci, to je genijalno! Možemo ukrasiti tortu tako, kao da je to fudbalska lopta. Super! Dakle, vaše vreme isteklo. Sklonite ruke od torte. Spremna sam da vidim šta ste napravili. Pogledat ću prvo ovu tortu. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Kakva je? Znate, sviđa mi se. Šalim se. Torta je odvratna. Kako to? Ne!
A sad ću probati tortu devojka. O, kako je velika. Sviđa mi se kako izgleda, ali bitan je ukus. Wow, to je baš dobro. Da, devojke, vi ste spremili najbolju tortu. Svaka čast! Dakle, tim devojka je pobedio 1:0. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti. Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne, između Roxy i šefa je pravi sukob. Ko će pobediti? A šta te miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne, jelo šefa gori. Znači Roxy je pobedila. Gledaj video do kraja i dobij poklon. Instalirajte igricu Multidosort u Google Playu ili App Storeu. Dakle, u drugoj rundi morate spremiti najlepši koktel. Hajde, dajte sve od sebe. Hajde, momci, ovo je naša šansa. Dakle, sklonite se. Razbit ću lubenicu uz pomoć glave. Ovo je bolelo. Sljedeća. Jao, nije mi dobro. Dakle, posljednja. Da, sve u redu. Jao, samo se mora malo odmoriti. Jao, tede. Dobro, sad je naš red. Dakle, treba uz pomoć blendera umutiti sve. Napravit ćemo sok od lubenice. Odlično. Ne sumnjam da ćemo imati najlepši koktel. Ja sam donao led. Tako je hladan. Je li to za mene? Hvala. Ne. Uzmi bolje ovo. Dobro. Hajde da počnemo. Treba izmrviti ovaj led. O, momci baš dobro rade. Oni baš žele da pobede. Ali šta će im toliko leda, ne razumem? Sad ćemo da vidimo. Kakvu veliku čašu koriste. Sad je jasno šta će im toliko leda. Dakle, momci su skoro završili. Oni već sipaju sok u čašu. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Trenutak, pogledajte šta imam. To je slamka. Da, veličina slamke baš odgovara koktelu. A šta je kod devojka? Devojke, hajde, saberite se. Moramo opet pobediti. Dakle, treba dodati u čašu puno voća i bobica. Što više, bit će bolje. Da, sad ćemo preliti sve fantom. Wow, samo pogledajte kako je to lepo. Baš mi se sviđa naš koktel. Da, ali to još nije sve. Ja ću ukrasiti čašu pomoranđom. A ja ću baciti slamku. Gotovo. Wow, devojke, svaka vam čast. A vreme isteklo. Da vidimo šta će reći Mary. To je to, nemate više vremena. Hajde da pogledamo vaše koktele. Baš su veliki. Da vidimo čiji će biti bolji. Devojke, znate, to nije loše, može da prođe. A šta je kod dečaka? Wow, vaš koktel je još veći. A kakav je ukus? Ja obožavam sok od lubenice. To je veoma ukusno. Znate, moram razmisliti. Dečaci ili devojke? Pa naravno, dečaci, čestitam. Tu! A sad mi spremite pravu italijansku picu. Hajde, dajte sve od sebe. Ja sam smislio nešto. Gledajte, imam testo. Kevin, hvataj. Uhvatio sam te da sad ti. Gotovo. A sada treba razvaljati ovo testo s pomoć oklagije. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Hoću ja, daj meni.
Gledaj! O, odlično mi ide! Jao, šta sam uradio? Izvini. Ne vidim ništa. Izvinjavam se, to je naše testo. Uzmi čokoladicu, nemoj da se ljutiš. Hvala, Kenny. Devojke, ja imam čokoladu. Daj nama. Dobro, to izvolite. A sada idi odavde. Jao, jedva čekam da probam. Ukusno. Pa, hajde da počnemo da pravimo picu. Da, ali bolje od roze testa. Aha, sad ćemo razvaljati, tako je? Odlično. A, moje ruke. Jao, to je sigurno jako bolelo. Jao, izvini, nisam namerno. Moje jedne ruke. Valjda je prošlo. Hvala svima. A šta je kod dečaka? Hajde da vidimo. O, šta je to smislio Ted? O, odlučio je da iskoristi svoje veštine karatea. Pogledajte kako moćno seče sa stojke za picu. Svaka mu čast. Momci, uspeo sam! Jeste vidjeli to, a? Da, jesmo, ali sad smo svi prljavi. Da, moramo sve da stavljamo rukama. Devojke, šta je kod vas? O, vi ste isekli jagode, super! A, još i mango! To je jako ukusno. Šta? I sliku tima dečaka? Neočekivano. Dakle, možete početi da stavljate punjenje na picu. Umjesto sosa ćemo koristiti marshmallow, a razmazat ću ga po testu, a zatim stavljamo punjenje. Koristit ćemo različito voće i bobice isto. Odlično! Ostalo je to ispeći. Ja sam prva došla ovde. Ne, ja sam prvi, pusti me! To je bilo lako. Dakle, stavljam i čekam. Jo, to je bolelo! Baš je bezobrazna! Čekajte, došla mi ideja. Hajde da ispečemo picu uz pomoć šibice i vatre. Mislim da ćemo uspeti. Pa, da li radi? Valjda se zagreva. Da, ali vrlo sporo. Da, čekajte, smislio sam još nešto. Hajde da koristimo bacač plamena. Šta mislite? Pa da, hajde da probamo. Dakle, uključujemo! Jesu poludeli, prestanite! Baš je vruće. Još malo! Hajde! Uspeli smo! O, momci, to je bilo baš moćno. Ali nemate više vremena. Zaustavite se. Dakle, vreme je isteklo. Hajde da vidimo šta imate. O, vaše pice su baš različite. Dakle, prvo, momci. Uzet ću jedan komad. To je klasična pizza. Nije loša, sviđa mi se. Bravo, idemo dalje. A sada, tim devojka. Da vidimo kakva je vaša pizza. O, pa to je voćna slatka pizza. Super, to je nevjerovatno ukusno. Čestitam, vi ste pobedile. Dakle, imamo 2:1 u korist devojaka. One su pobedile u ovom izazovu i osvojile glavnu nagradu. Čestitam vam, devojke. Sad smo bogate, ne mogu da verujem. Da, pogledajte koliko para imamo. Blago nama. Da, možemo kupiti puno slatka. Moramo definitivno da naručimo alat. Kako brzo. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow, Julie, ti sigurno znaš šta je bušilica. A Britney mora da bude oprezna. Mija, skloni to od sebe. Nicole, gde si naučila da tako rukuješ bušilicom? Sve izgleda tako sjajno. Jedva čekam da vidim rezultat. Vaš zajednički rad me raduje. Samo pazite sa alatima. Devojke, ovo će sigurno biti savršena kućica za 4 osobe. Napišite u komentarima da li želite takvu sobu. Uspeli smo. Čekajte, u toj kutiji su još kutije u kojima ima puno toga korisnog. Uzimajte. Wow, dobila sam kantu plave farbe.
A ja imam farbu sa valjkom. A ja imam sjajan sprej sa roze bojom. Ja imam četkicu u boju. Jedva čekam da počnem. Moja soba će biti zelena. O, kako cool. A ja ću imati plavu sobu. To mi je omiljena boja. A moja soba će biti potpuno žuta. O, da, divno. A moja soba će biti, pogodite kakve boje. Naravno da roze. To je tako slatko. Devojke, vaše sobe su odlične. Moja soba je tako prazna. Moram dodati neki dekor ovde. U mojoj kutiji ima nešto što mi odgovara. Wow, ovaj gospodin Patak će sjajno izgledati na zidu. Zajedno sa cvetom. I naravno, treba moj ukulele. Okačit ću ga na zid, tako je. Rasveta u obliku morskih zvezda i puno kamenčića sa plaže, da uvek imam podsjetnik na more, sunce i leto. Moja porodica Pataka će živjeti ovdje. A ovdje ću staviti svoju kolekciju školjki. I mislim da mi definitivno treba stolica od naduvanog kruga. Divno. Sad mogu da se odmorim. Julie, čao! I ja želim da napravim nešto cool. Definitivno moramo kačiti na zid držače za sve moje puške. O da, imam ih baš mnogo. Pogledajte, čak imam i veću pušku. I ovaj čekić. A na zidovima će odlično izgledati dve Minecraft slike. Par popitova na zidovima da uvek mogu da se opustim. A na pod ću staviti mekani tepih. Ovdje ću staviti stol u obliku dinamita. I par potrebnih stvari. A ovdje će biti moj drug Pete. Pogledajte, je li čimo? Čak sam smislila na čemu ću sedeti, a vreća za sedenje. A Britney, ukrasila sam svoju sobu. Wow, onda ću i ja napraviti nešto nevjerovatno lepo, kao ja. Sigurno mi treba roze tepih i rasveta u obliku srca. O, kako slatko! A ovdje će fantastično izgledati slatki roze oblaci. O, Leptiru, kako si sladak? Hajde da te zakačim na zid. Također moramo imati stočić. Kako ću bez njega? Tu će biti različite igračke s kojima obožavam da se igram. Kako je divno što je sve ovdje roze. Napravila sam svoj savršen svet. A šta da radim ja? O, imam ideju. Stavit ću travnjak na pod. A na zidove veštačku travu. Odlično. A mnogo mi se sviđaju različite biljke. Zato u mojoj sobi mora biti lijana. Još malo ukrasa ovdje. A ovdje će stajati polica. Tu ću staviti par igračaka i dodatnih biljaka. Pogledajte, ova saksija liči na mene, jel da? I još malo biljnih igračaka ovdje. Pogledajte šta imam. Ovo je grašak, moja omiljena igračka. I naravno, treba mi zelena ležaljka da se mogu odmoriti. Devojke, vaše sobe izgledaju nevjerovatno. Moja lepa drugarica Lila već želi da se odmori. Napravila sam i tebi kućicu u mojoj sobi. Pogledajte kako je slatka. Hajde da te odčešljam, moja omiljena mačka. Da li ti se sviđa? A vidim da da. A hoćeš možda da se malo igramo? Pogledaj kakvo pero imam. Britney i Lila su tako slatki. Imam i ja kućnog ljubimca. To je kameleon. On se stopio sa biljkama, zato ga nisam ni primetila. Hajde, vrati se u svoju kućicu. Tamo će ti sve više dopasti. Toliko si sladak, ne mogu skinuti pogled. O, gdje je moj ljubimac? Čekajte, ja imam slatkog psa. Pogledajte, ovo je moj verni prijatelj Zvezdica. Kako vam se sviđa njena suknica, a? I ja imam ljubimca, to je moj cool papagaj Charlie. Zdravo, Charlie.
Hajde da pokažemo kako znaš da pričaš. Julie, reci zdravo. Hajde, nemoj sramotiti me. A mi smo vežbali. Zdravo. Reci. Stvarno je rekao zdravo? Hajde još da pričamo. Hoću da jedem? Znam, naručit ću sebi McDonald's. Obožavam ga. Hvala. Da vidim. Moja omiljena pita. Ko to kuca? Mija, i ti hoćeš da jedeš? Dobro, spremna sam da podelim pitu sa tobom. Baš ti hvala, Britney, tako si dobra. Divno. Šta još imam? Ovo je hamburger. Plavi je. Ko je to? Julie, hoćeš da uzmeš moj hamburger? Dobro, uzmi. Da, imam hamburger. Sad ću ga probati. Hoću li nešto jesti danas? Dobro, sigurno ima još nešto. Ovo su nagetice. Nicole, daj da pogodim. Želiš ovo? U redu, uzmi. Prijatno. Možda imam još nešto? Šta je ovo? Fuj, sos od belog luka? Roze. Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se. Svi nešto jedu, a ja sam gladna. To nije fair. Nicole je odlučila da svira gitaru ovde. Onda ću ja organizovati zabavu. Imam zvučnik za muziku i sjajnu disko kuglu. Sad ću se zabaviti. Neka plešu svi. Ojoj, ko to pravi buku? Mija, ne čujem sebe. Izgleda da je tamo žurka. Devojke, došli ste na moju žurku? Hajde zajedno da plešemo. Mene niko nije zvao. Dobro, pokazat ću vam cool muziku. Sad ću dohvatiti svoj zvučnik, povezati ga s električnom gitarom i odsvirati nešto spektakularno. Devojkama će se sigurno svidjeti. Oho, Britney, idemo kod Nicole. Svira moju omiljenu pesmu. Što? Svi su pobegli kod Nicole? Ja sam ostala sama. A sada hoću da napravim tortu. Biće potpuno zelena. Kako lepo. A sad ću staviti krem. Odlično, i treba mi još jedna kora. Dodat ću boju. Hej, ponestalo mi je boje. Morat ću da odem po novu. Gde je otišla Mija? Pravi tortu. Moram dodati svoj stil ovoj tortici. Malo roze boje sigurno neće smetati. Da. Wow, pogledajte kako lepo. Mija će biti oduševljena. Šta tamo prave tortu? Hoću ja. Mi će se sigurno svidjeti moja plava kora. Sjajno. Nicole, tamo pravimo tortu, dođi i ti. Sjajna ideja, rado ću. Ovdje sigurno treba žuta kora i malo krema. Konačno sam pronašla novu boju. Šta? Zašto je torta završena bez mene? Dobro, probat ću je. Šta? Devojke, da li ste napravile tortu bez mene? Htjela sam da bude potpuno zelena. Ali i ovako izgleda super. Prijatno nam, devojke. Kakvu cool igricu sam pronašla. Šta je bilo? Telefon se ispraznio. Moram smisliti nešto drugo. Svi su sa telefonima, samo je moj ispražnjen. Znam. Imam i igraču konzolu. Mija, hoćeš da igraš sa mnom? Hej, dođi, vidi šta imam. Naravno. Hajde da igramo zajedno. Kakva cool igrica. Znaš, ja sam majstor u njoj. Pobedit ću te lako. Ti si ozbiljan protivnik. Devojke tamo igraju neku igricu. I ja želim. Devojke, mogu li sa vama? Imamo samo 2 kontrolera, zato ne. Pa dobro. Došla mi je ideja. I ja imam šta da igram. Samo što kod mene nije igrača konzola, već naočara za virtualnu stvarnost. Julie, dođi kod mene. Ovdje je tako cool, sjajno.
Čekaj malo, šta rade devojke? Jao, u virtualnom svetu su. Ajmo kod njih. Devojke, želimo da igramo sa vama. Može? Ali imamo samo 2. Izvinite, nemamo šta da vam ponudimo. Što? Pa dobro, hajdemo nazad. Hoćeš da igraš? Ni meni se više ne igra. Zdravo, devojke, kako ste? Jao, a vidim da loše. Dobili ste lošu sobu? Haos je, slomljen mi je krevet. I buba švabe su pod jastukom. A, sklonite to. Enid, uplašit ćeš sad sve njih. Prekini da vičeš. Uzet ću ih sebi. Fuj, odvratno. Wednesday, neću da živim u jednoj sobi sa buba švabama. A ja neću sa tobom. Svi moraju da žrtvuju. Prekini da me pipaš. Dobro. Izmislila sam nešto. Uradit ćemo svoje sobe iz početka. Ja sam već izmislila svoju. Ispaluje slatko, zar ne? Enid, mnogo svetlo. Hoćeš da me zaslepiš? Eto, možeš da vidiš moj crtež. Ja ću napraviti sobu u svom stilu. Budi spremna. A ja mislim da je soba Wednesday slatka. Ali kod Enid je vrlo slatka. A mislim da bilo koji namještaj će biti fantastičan. Dobrodošli u novi challenge na kanalu Barada. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi onu užasnu crnu kutiju. Da, ovu. A može malo brže. Hvala. Da vidimo šta ima unutra. Ju, šišmiševi. To mi je brat stavio. Jao, crna farba, odlično. Ovi beli zidovi me podsjećaju na bolnicu. Napokon ih mogu farbati. Savršeno. Dakle, šta ima još tu? O, to je krevet. Treba ga samo sastaviti, ali nema instrukcije. Stvar, pomozi mi. Enid, skloni se. Hvatam. Odlično. Bušilica će mi pomoći. Počinjem. Wednesday, baš ti dobro ide sabiranje namještaja za mladu devojku. Sada hoću da ufarbam krevet u crno. Mislim da će tako biti bolje. Nešto još fali. Tačno, moj sanduk sa tajnama. Čula sam tajne. Moram da vidim. Malo stvarčica za sobu mi neće smetati. Ove stvari su natopljene uspomenama o detinjstvu i porodici. A sada treba staviti zavesu od svakakvih radoznalih devojčica. A vole oni često da zaviruju. Ostalo još malo. Dodat ću malo svetla. I mislim da nedostaje crvene boje u mojoj sobi. Hoću da stavim crvene tragove, ali neću da prljam svoje ruke. Stvar, pomozi mi. Hvala, slobodan si. Sve je gotovo. Šta Enid radi tamo? Enid, stoj gde si stala. I ni korak više. Gledaj pažljivo. Ima tvoja i moja strana. Ne smeš da staješ za žutom trakom. Jesi me čula? Joj, Enid je malo tužna. Smiri se, dušo. Izvinite, a retko mi bude to. Na vreme je da i ja okrećem svoju sobu. Imaću sobu bolje od Wednesday. I još će me moliti da je pustim unutra. O, kakva lepa boja. Obožavam je. A sad treba da naručim sve što mi treba od namještaja. O, a već su stigli. Trčim. Zdravo. Da, uđete, molim vas. Odlično. Hvala na pomoći. Ćao, čao. Šta me čeka ovdje? Žuta farba i četkica. To mi treba. Sad ću da ofarbam krevet i pod. Živeću kao da sam na suncu. Žuta boja mi podiže raspoloženje. Šta još ima u kutiji? Oho, tako mnogo plišanih igračaka. Baš cool. Wow, Enid, tvoja soba već izgleda mnogo slatko. Ali to je tek početak. Treba okačiti ovdje trake. Pogledajte ovu lepotu. Baš mi se sviđa. Okačit ću još i leptira. Baš je sladak.
Ovo je moj lovac snova. I zalepit ću srce. Divno. Ali nešto nedostaje. Hoću da obojim prozor. Dobro je što imam celu kolekciju lakova za nokte. Mogu da ofarbam prozor u svoje omiljene boje. Eto ga! Kako vam se čini? O, Enid, to je prelepo. Mnogo mi se sviđa. Wow, kakve lepe figurice i knjige. Enid, baš si se potrudila. Sve izgleda čarobno. Kao sa slike. Da, Wednesday, znam da hoćeš u posetu, ali nažalost imamo pregradu. Zato sedi na svojoj tamnoj i smornoj strani. Stvar, ne pomeraj se. Omašit ću sa lakom. Hoćeš valjda da imaš lepe i doterane nokte? Stavit ću ti moderni flaster i... neki prsten. Ovaj će biti dobar. I ovaj. I ovaj? Izgledaš prelepo. Što? Stvar? Kod mene? Šta radiš ti tamo? A brzo pokaži ruku. Fuj, odvratno roze prstenje. I ovaj roze lak. Zar ti se nije svideo moj crni? Odvratan si Stvar. Odlazi. Wednesday, previše si surova s njim. O, to su kod mene došli. A zdravo, Robert. Hej, tu sam. A šta si hteo? Šta? To je poklon za mene? Kako je slatko, hvala. Ćao. O ne, ćao. Da vidim šta mi je poklonio Robert. Jedva čekam da otvorim. Šta? Kuće? I love you. O, baš je sladak. Zvaću te... sunce. Moje sunce. Sad ću te malo doterati. Mnogo ti lepo stoji ova rozna mašna i džemper. Sad si prava dama. Šta? Nemoj pričati. Da, i ja imam probleme sa komšinicom. Hey, you. Molim. Katastrofa. Moram prekinuti to. Imam i ja kućne ljubimce. Zdravo, mali moj. Imat ćete težak zadatak. Morate naterati Enid da viče. Nadam se da ćete uspeti, buba švabice male. Ti si najslađi, zvaću te Karl. Jo, šta je to? Sklonite, buba švabe, užasno. Koliko ih ima? U pomoć. Poješće me, buba švabe. Ne znam šta da radim. Treba mi pomoć. O, došli ste baš na vreme. Možete da sklonite sve ove insekte. A šta će mi to? Treba da stavim. U redu. Ne boj se, sunce. Sad ćemo ih ubiti. Sa ovim možete čoveka da otrujete. Karl? Karl? Poginuo si. Užas. Poginuo mi je najbolji drug, Karl. Treba te lepo sahraniti. Odabrala sam ti najbolju kutiju. Nadam se da ćeš me gledati sa nebesa. Lepo spavaj, moja mala buba švabice. Neću te nikad zaboraviti. Nezamenljiva si. Šta je to? Enid? Hvala što si došla. Pravi mi se žurka. A već sam završila sa tortom. Poslednji dodir. Čekam goste. I ja sam rešila da napravim žurku. Jao, oči. Tačno, hvala Stvar. Enid se uplašila. Znači da je torta odlična. Devojke, možete da dođete? Kod mene je već sve spremno. O, evo ih. Dolazim. Ćao, devojke. Hvala što ste došli. Ćao, ćao. Ulazite. Što? O ne, moja lepa torta. Sunce, sve si pojeo. Kako to? Kako si mogla da pojedeš celu tortu sama?
Jupi, žurka, hoćete tortu? A možete da probate ako se ne bojite da se otrujete. Gdje ćete? Ozbiljno ćete da je probate? U redu, hajde. Oh, man! O ne. Enid ima rođendan danas. Enid, donela sam ti tortu. Devojke su mi rekli da je sunce sve pojela. Wow, Wednesday, to je baš lepo od tebe. Hvala. Daj mi naočare. Ne vidim ništa. Jede mi se, krofna. Hoćete moći da napravite takvu? Da vidimo. Da, hoću. Spremna sam. O, rado ću napraviti takvu krofnu za tebe. Prvo treba sipati testo u ovaj uređaj. Treba napuniti sve ćelije. Tako je, sad ću zatvoriti i malo sačekati. A moje krofne će biti šarene, jer su obične krofne jako dosadne. Moje krofne će biti najlepše i naravno najukusnije. Sigurno ću pobediti u ovom challenge-u. Zatvaram i čekam. Svaka ti čast. A šta je kod tebe sreda? Ja sam napravila crne krofne, ali nešto nedostaje. Da, znam šta. To je ukusan sos. Stvar, pomozi mi s tim. Jao, kakva noćna mora. Plašim se ga. Hvala, Stvar. Sad imam gdje da sipam sirup od jagoda. A sad mi treba ovo. Tako će mi biti zgodnije ukrašavati krofne. Da, to mi treba. A, krv! Zapravo, to je sirup od jagoda. Joj, kako si me uplašila. To je bilo smešno. Sad ću obojiti svoje krofne sosom i najukusnijom glazurom. Dekoracija je savršena. A ne znam, izgledaju grozno. O, moje krofne su također spremne. Stavit ću ih na tanjir i ukrasiti šećerom u prahu. Ovo je klasični i najbolji recept. To je to. A gledajte šta mi je ispalo. Nije loše. Super, bako. A vidi kakve krofne sam ja napravila. Divne su. Svaka čast. Hoću još da dodam slatke konfete. Jo, ne otvara se. Hajde, bre. Ups. Okej, posuću ih ovako. Baš mi se sviđa kako je ispalo. Jedi, Jill. O, kako su lepe. Ova krofna je vrlo zanimljiva i smešna. Probat ću je. O, baš je ukusna. Sviđa mi se. Šta je dalje? Ova krofna izgleda baš obično. O, nije loša. Može se jesti. O, ove krofne su prelepe. Tako lepo mirišu. Jedva čekam da probam. O, da, divne su. Sve krofne su dobre, ali jedno jelo je bilo bolje od ostalih. Ovo. Ja sam pobedila. Cool. Kako se otvaraju? Jede mi se pasta. O, taman mi je voda provrila. Tako da ću brzo spremiti najlepše špagete. I moja voda je verovatno provrila. Moram proveriti. Stvar, dođi. Moraš mi pomoći da saznam da li je voda proključala. O, hvala. A vidim da jeste. Sad ću ubaciti špagete u nju i sad čekati da se skuvaju. Enid, šta čekaš? Ja ću sama napraviti špagete. Jo! Či! Ups, sva sam u brašno, ali nema veze. To je čak i zabavno. Sipat ću brašno na dasku i spremit ću domaće špagete. Obavezno treba dodati jaje i so. To je to.
Moje testo je skoro spremno. To nije lako, ali ispašće će ukusno. Imat ću najneobičniju pastu. Sad treba iseći testo i dodati malo jastive boje. Tako je. Moja pasta će biti obojena u sve boje duge. Sad treba oblikovati svaku grudvicu. Odlično. A sad ću ih iseći na male komade. I naravno treba mi renda. Uz pomoć nje ću oblikovati svoju pastu. To je to. Sad to sve treba skuvati. Tako si pametna. A moje jelo je skoro spremno. Dodat ću samo malo kečapa. Jao, ne vidim ništa. Gdje je kečap? Moje naočare. Je li to kečap ili nije? Bako, daj da ti pomognem. Treba se otvoriti, izvoli. Jao, mislim da sam se umazala u kečapu. Da, to je sigurno kečap. Ups, ali to je smešno. Moram da pazim. Nemojte se smijati. To je to. Završila sam. I ja sam završila. Stavljam u tanjir. Ovdje nešto nedostaje. Stvar, dođi. Sad ćemo učiniti ovu pastu lepšom. Da, bravo. Mastilo sipe je ono što mi treba. Crna boja još nikad ništa nije pokvarila. O da, moja pasta izgleda baš stilski. Mnogo mi se sviđa. Ali nedostaje još crvene boje, tako da ću dodati kečap. Ovako, super. Ali sa očima će biti još lepše. Sreda, šta to radiš? A šta je kod tebe? Moje jelo je kao i uvek lepo i svetlo. Probaj. Kakvo je to čudno jelo. Moram da probam to, ali iskreno malo se plašim. Fuj, odvratno. O, a ovu pastu ću rado pojesti. Da, baš je lepa. Oho, ovo jelo je definitivno najlepše. I mnogo je ukusno. Ovo je pobednik. O, pobedila sam. Moram se pripremiti. Hoću nešto da popijem. Nešto ukusno i slatko. Stvar, jesi li spreman? I ja sam spremna. Joj, za malo nisam pala. Šta je tamo? A vidim, žedna si znači. Mogu li početi? Hvala. Dakle, uzet ću lepe, ali jako kisle bombone. Prvo ih treba otvoriti. Sad ću to staviti u kalupe. Ovo će biti raznobojno čudo. Što? Nema više? Dobro, nema veze. Sad treba staviti ovo u rernu. To je to, gotovo. A sada treba ohladiti jelo. Izvadit ću ga iz kalupa. Wow, kakva lepota. O da, ova čaša je prelepa. Napravila sam nekoliko lepih čaša. A sad ću uzeti M&M's bombone i rasporediti ih po bojama. Biće veoma lepo. Bako, vidi kako umem. Nastavljam. Stavljam M&M's u čaše i naravno sipam Sprite. To će biti najbolji koktel, a sa šlagom će biti još ukusnije. Još malo konfete za ukras. I male slamčice. Izgleda veoma slatko. A ja ću napraviti svojoj nuci veoma zdrav koktel od celera. Uzet ću celo povrće. Uj, odvratno. Jill se to sigurno neće svidjeti. Eto, moj najzdraviji koktel je spreman. Ima puno vitamina.
Za ukras ću staviti grančicu celera i slamku. To je baš dobro, zar ne? Ne, stvar, čaša. Uzet ću odgovarajuću čašu i namazati je sirupom od jagoda. Šta da sipam ovdje? Neka to bude Sprite. Dodat ću jestivu boju i promešat ću koktel s slamčicom. Stvar, pomozi mi. Okay. Jao, opet si me uplašio. Sreda, skloni ga. Stvar, požuri. Super, hvala ti. Šlag je baš ono što mi treba. Baš liči na mozak. Dodat ću još malo crvenog sirupa. Oko i pauka. Odlično, svaka mi čast. To je savršeno. Završili smo, Jill. O, kako lepo. Probat ću ovaj koktel. Baš je lep. Sviđa mi se. A ovaj, šta je to? Fuj, neću ni da ga probam. A ovaj hoću. O, kako lepo, oduševljena sam. I čaša je jestiva. Juj, baš je kisela, ali piće je ukusno. Ovo je pobednik. O, opet sam pobedila. Tako sam srećna. Šta spremam ovaj put? Sad želim salatu ovakvu. Važi. To nije problem. Aha, razumela sam te. Treba uzeti liske salate i pocepati ih. Jao, Sreda, hvala ti, ali nož bolje skloni. Trebaju mi ovi zeleni listovi. Mnogo su zdravi, mirisni i ukusni. Sada ide meso. Treba ga iseći i lepo servirati. O da, odlično mi ide. Sad mi treba paradajz. I naravno krušne mrvice. Skoro sam završila. Ostalo je dodati malo sira i to je to. Završila sam, a ti? A ja sam tek počela. Ja ću koristiti ovakve lepe kalupe. Napravit ću figurice od krastavca, rotkvice i paprike. O, to je mnogo lepo. A sad ću to nabosti na štap. Eto, kao da pravim roštilj. Baš lepo. A tebe neću ni da pitam šta spremaš. Kako zabavno. A sad ću napraviti buket. Ovo će biti ukusni buket od povrća. Ja sam genije. To uopšte nije zanimljivo. O, crvena paprika. Treba mi. I seći ću je. Ovako. Treba skloniti sve suvišno i napuniti papriku salatom. Krastavac treba očistiti i tanko iseći. Ovo baš liči na jezik, jel da? Od maslina ću napraviti oči. Dobila sam ovakvu slatku njušku. Poješće nas. Moguće. Moji monstrumi su spremni. O, koliko hrane. O, kakvi štapići. Zanimljiva salata. Ali iskreno nije baš ukusna. Šta sljedeće da probam? O, ko je to? Šta je to crno? Ne razumem. A, to je maslina. Mrzim masline, fuj. Ostala je još jedna salata. Sir i piletina, prelepo. Evo pobednika. To, pobedila sam. Baka je najbolji kuvar. Zašto imam tako malu flašicu? O, pa to je izazov. A velika, srednja i mala hrana? Super! Hajde da započnemo degustaciju. Ko će da počne? Ja ću, jer sam i ja dobila najmanju porciju. Okej, sad ću da probam. Prvo treba skinuti poklopac. Uradit ću to uz pomoć malih rukica. O, to je jako ukusno. Oduševljena sam.
je divan. Sve sam pojela, baš brzo. Čekajte, šta mi je u ustima? Koščica? Ozbiljno? Šta da radim sa njom? Tačno! A mogu je posaditi? Da, treba mi mala saksija i to je to. Ostalo je samo politi to. Jedva čekam da vidim šta će porasti. Gledajte! Porasla je mala lubenica. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako je slatka. To treba hitno probati. Neverovatno. Baš mi se sviđa. O, to je bilo moćno. Dakle, sad je vreme da ja probam žele. Treba pritisnuti. Wow, to je još bolje nego što sam mislio. Ekstra. Treba mi što više želeja. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve što ima u flaši. O, da. O, čekajte. Sad su mi puna usta koščica. Quentin, šta si uradio? Izvinjavam se. Da, dobro. Neću se ometati. Čeka me moja ogromna flaša. Skidam poklopac i... Nemam dovoljno snage da stisnem flašu. Šta da radim? Ideja. Imam fontanu sa sobom. Ubacit ću je u flašu. Onda će žele sami izaći. Gledajte. Ja sam rekla. O, da. To izgleda jako dobro. Ali baš je nezgodno jesti. Nema veze. Onda ću da pijem žele uz pomoć slamke. Miley, misliš li isto što i ja? Da. Drugari, dobro, neka jedu. Nije mi žao. O, ne. Nešto nije u redu. Fontana se slomila. Drugari, sad će nešto biti. Pazite. Kasno je. Sad smo lepljivi. To je jako smešno. Kako zabavno. Pogledajte sami. To je nova moćna igrica Multidosort. Možete je instalirati u Google Playu ili Apple Storeu. A šta ste sada dobili? Neverovatno. To su nudle Huba Buba. Quentin je dobio najmanju porciju, a kod Miley je najveća. Blago njoj. Dakle, ko će da počne? Očigledno Quentin. Da, znam. Okej, hajde da probamo. To je baš ukusno. A još mogu naduvati balon. Cool. Samo šteta što se nisam najeo. Dobro, Sophie, sad ti. Ja, pa dobro. Vrlo rado ću probati svoje nudle. Ne treba mi čak ni viljuška. O, da, to je predobro. Došla mi je ideja. Sad ću malo skratiti tvoje nudle. A ovo ću uzeti sebi. Da, tako je. Prelepo. Šta? A gdje je moja kanta? Quentin, jesi poludeo? Šta ti je? Izvini, bio sam gladan. Baš si bezobrazan. Dobro, sad ću napraviti balon. Gledajte. Oho. Da, baš je moćno ispalo. A sad ću napraviti neku figuricu od toga. A još malo. Eto. Ovo je kuće. A mogu da se poigram? Hvala, to je baš cool. Samo što si dalje ljutim na tebe. Tako da je vreme za osvetu. I bam! Eto, tako ti treba. A više mi nećeš krasti hranu. Sophie, šta si uradila? Ajoj, to je jako smešno. Jedi već svoje nudle. Da, sad ću. Wow!
A zašto mi niste rekli da je to tako ukusno? A, blago meni. Oduševljena sam. A, hoću još i još. Ajoj, šta joj je? Da li je stvarno ušla unutra? A, da. A sad ću napraviti veliki balon. Gledajte. Imam loš osjećaj. Ćao. Wow, kako je lepo ovdje. A vidim svoju kuću odavde. Sad ste dobili pucketave bombone. A Miley ima srednje pakovanje. A Quentin najveće. A Sophie najmanje. Ona počinje. Hajde, Sophie. Okej, probat ću. Sipat ću malo nezik. Wow, kako zabavno pucaju. Sviđa mi se. Jo, tako sam brzo sve pojela. Ali imam ideju. Sad ću sipati ostale bombone u čašu sa vodom. Da, tako sam dobila limonadu. Kako sam pametna. Pogledajte kako sjaji. Treba to odmah probati. Baš ukusno. Miley, sad ti. Dobro. O, da. To je jako ukusno. Jedva čekam da počnu da pucaju. O, jao, kako čudan osjećaj. Ojoj. To je bilo moćno. O, koliko bombona je ostalo na stolu. Sad ću napraviti srce od toga. O, preslatko. Cool. Došla mi ideja. Polizat ću prst. I pipnut ću tvoje srce. Ha. Šta? O ne! Moje srce je nestalo. Quentin, zašto si to uradio? Izvini. Hej, Sophie. To su moje bombone. Marš odavde. Sam ću pojesti to. Dakle, treba će mi levak. Miley, treba mi pomoć. Naravno, hajde. Sipam. Gotovo. Pa, jel ti ukusno? O ne, šta se dešava? Wow, kakav vatromet. Ne mogu da verujem. Da, to je jako dobro. Quentin, tako si smešan. Devojke, čao. Hajde da saznamo šta je mati ispod vaših poklopca. Emma, otvaraj. O, to je torta sa žvakom Huba Buba. Super. To je tako cool. Želim odmah da probam ovu kuglicu. Marie, a vidi, sad ću naduvati veliki balon. Ha, bilo je cool. Stani, skidaj svoj poklopac. Wow, ovo je prava čokoladna torta. Wow, divna je. Emma, hajde da probamo pače naših torta. Da, hajde. O, moja torta je unutra čokoladna. Divno. Wow, a ja imam roze tortu. Nadam se da je unutra isto od žvake. Da, jeste. Mogu naduvati još jedan balon. Divno. I sada imam puno žvake u ustima. Ekstra. Emma, imam ideju. Hajde da se zamenimo tortama. Daj da razmislim. Ne, neću tvoju čokoladu. Ja više volim žvaku. Dobro, onda ću te zavitlavati. Mogu probušiti Emin balon svojom šnalom. Bum! Ne, sva sam lepljiva. Pazi se, Marie. Sad ću te naučiti pameti. Jesi htjela da probaš moju tortu? Izvoli. Šta si uradila? I ja tako mogu. Marie, sva sam u čokoladi. Umazala si me i dobit ćeš duplo. Ti si prva počela. Eto ti. Devojke, šta vam je? Vreme da se zaustavite. Ajoj, da ste videle sebe. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Hajde, papir, kamen, makaze. Hej, ja sam pobedila. Da vidimo šta sam dobila. Wow, cela kanta Huba Bube. Izgleda zanimljivo. Oho, liči na ljigavca. Ali ukus je ekstra. Njom, njom.
O ne, zaglavila sam se. Ema, pomozi mi. Ajoj, saću, vučem te. To je bolelo. Da, sva sam lepljiva, ali žvaka je ekstra. Ema, prestani da se smeješ. Pogledaj šta si dobila. Wow, to je kante Nutelle, blago meni. Još nikad nisam jela Nutellu kutlačom. To je ekstra. Oduševljena sam. Mada, ne treba mi kutlača. Mogu da popijem svu Nutellu ovako. O ne! Jao, kante je bila preteška. Sve sam prosula na sebe. Ne vidim ništa. Ajoj, baš smo smešni. Aha, hajde da se zagrlimo. Opa, nova hrana. Šta ste dobili? Mari je dobila fontanu od žvake, a Ema fontanu od čokolade. Probajte. Ja ću prva. O, to je divno. Mogu čak naduvati balon. Ha, cool. Želim još. Sad i ja mogu probati. Ova čokolada je divna. Baci kocku, Mari. O, imam super ideju. Mogu napraviti slatki balon uz pomoć slamčice. Šta je ovo? Izgleda čudno. Sad čekaj malo. Sada mogu od ovog balona napraviti bilo koju igračku. Oho, kakvo slatko kuće, svaka čast. A ja ne mogu praviti takve igračke. Ali smislila sam nešto drugo. Ne mogu naduvati balon, ali sigurno mogu zalediti čokoladu. Samo treba da napunim slamčicu čokoladom i nacrtam nešto. Mari, vidi kakvu slatku macu imam. Da, baš je slatko. Ne, Mari, ne smiješ je jesti. Ja ću je sama pojesti. Wow, prelepo. Nisam znala da je moja drugarica takva cicija. Ali imam drugu ideju. Mogu popiti njenu čokoladu. O da, baš je ukusna. Ema čak ne primećuje da pijem čokoladu iz njene fontane. A gdje je moja čokolada? Nestala? Mari, da li si popila svu moju čokoladu? To nisam ja. Onda ću ja popiti tvoju žvaku. Ne, to je moja fontana. Hej, sve si prosula. Jao, devojke, prosule ste žvaku i pokvarili fontanu. Nemojte se svađati. Opet sam se isprljala. I ja isto. Ali to je bilo smešno. Brzo podignite svoje poklopce. Hajde zajedno. O, dobili ste nešto zanimljivo. Šta je Mari dobila? O, da, to je čokoladna flaša kole. Miriše ekstra. O, a ukus je još bolji. Oho, Ema, nećeš verovati. Hej, pazi. Pogledaj šta je unutra. To su Skittles bombone. Pa ne, to su samo moje bombone. Wow, to je divno. Imam još i čokoladnu flašu. Nevjerovatno. A hoćeš dati svoje najbolje drugarici malo čokolade? O, divne. A hoćeš mi dati i bombone Skittles? Molim te. Nisam htjela etiketu. Dobro, hajde da vidimo šta sam ja dobila. O, to je honey jelly od žvake. Nevjerovatno. Mari, vidi kakav balon sam napravila. Sad ću ga vezati koncem da se ne isprazni. Eto, sad imam lep roza balon. Vezat ću ga za stolicu. Hoću da napravim što više balona. Žvačem. I duvam. Vežem. Tako je. Odlično mi ide. To je jako lepo. Super. Jo, šta se dešava? Mari, probudi se. Odlećem. O ne, šta da radim? Kako sam daleko od kuće? Hajde da vidimo nove slatkiše. Oho, kod Marije aparat sa žvakom. Cool. A kod Eme aparat sa čokoladicama. Ko će da počne? Ema? Hajde. Trebaju mi novčiće da bih mogla dobiti nešto. Odlično. Ubacujem u aparat i vadim čokoladicu. Da, uspela. Izvukla sam mali Mars. Super. Moram ga odmah probati. Jako mi se sviđa ovakva čokolada. Dobro je što imam još para. Mogu izvući više ukusnih čokoladica.
Da, i još jedna čokolada. Ovaj put sam dobila Milky Way. Wow, a sada Bounty, obožavam ga. A sada imam odmah 4 čokoladice. Što? Da li sam već sve pojela? Marie, sad ti. Konačno. Hej, što mi ne daješ žvaku? A, shvatila sam. Trebaju mi pare. Ali ja nemam ništa. O, tačno. Mogu pozajmiti pare od svoje omiljene drugarice. Naravno. Jo. Sve sam potrošila, a žao mi je. Jao, i šta da radim? O, došla mi ideja. Ja mogu jednostavno razbiti aparat. Da, to je bilo lakše nego što sam očekivala. Eto, sad su sve žvake kod mene. O, da, baš su lepe. A sad ću naduvati balon. Wow, Emma, pogledaj koliki je. Ojoj, Marie, opet smo lepljivi zbog tebe. Jao, da, nisam ovo planirala. Uj. Što si morala praviti tako veliku balončugu? Došlo je vreme da saznamo šta se krije ispod poklopaca. O, to su medvedići. Kod Eme su od žvake, a kod Marie od čokolade. Kako je smešan. Da, jeste. Hajde da se takmičimo. Ko prvi sve pojede, taj je pobedio. 3, 2, 1, počinjemo. Oho, čak mogu i baloni praviti. Moj čokoladni medvedić je isto prelep. Ne, moja žvaka je mnogo ukusnija. Čak izgleda lepše. Dok ti pričaš, ja sam već skoro sve pojela. Ostalo mi je malo pače. Što? Moram požuriti. Da, pobedila sam. To, ja sam najbolja. I ja sam sve pojela, ali ne mogu te progutam. Marie, pomozi mi. Marie, treba mi pomoć. Žvake je previše. Zalepila mi je usta. O, ideja. Vakum guma će pomoći. Hajde. Gotovo. Oho, kakve usne. Što je ovo? Nadam se da to nije za uvek. Baš si smešna. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Eto, oho, koliko bombona. Super. Šta, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smešno. I ja veoma volim ove žele bombone. Zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je. O, da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo. Ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombone na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Šta ona radi? Ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. O, cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. O, to je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, a daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, hajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, i još i smrdi. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svoju tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. Brr. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si previše sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O,
Vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Onda, hvala Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. O, smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. O, a od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. O, ispalo je prelepo. Brava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. O, vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plači, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Ajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Što je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O, baš ti hvala. Super! Da, O ne, ja sam dobio ljut wasabi! a ja imam moje omiljene čokoladice. To. A mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo Nutelle. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasimo tortu. A zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno! Nego šta si mislio? Eto, mogu staviti ova čokoladica u krug. Wow, super! Hajde, sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš? Mike, sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro, kako god. Eto ti, eto. Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice, to su ljute papričice. O ne. Kod mene su želeoči, cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene.
O, ekstra! Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja. Rekao sam ne može. Dobro, dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. O, najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. O, najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. I seći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. O, da, Mike, vidi. Super. A sada probaj. Prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. O, a znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno. O, ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je. Slobodna kasa, slobodna kasa. Šta želi Kate? Već sam nacrtala pomfrit i hamburger. O, pa to lako. Ja sam profesionalni kuvar iz McDonald'sa. Napravit ću savršeni hamburger i najhrskaviji krompirići. I uradit ću to veoma brzo. Prvo ću ispržiti pljeskavicu, zatim krompirići. Sada prebacujem ih u specijalno pakovanje iz meka. A hamburger stavljam u kraft papir. Tako je. Ja sam završio. Kate, možeš probati. A šta? A jao? A moja vilica? A dođi ovamo. A vraćaj se usta. Odlično. A zubi su na mestu. Mogu početi da kuvam. Ja ću napraviti zdravu hranu. Treba mi jabuka. Izvadit ću iz nje svu sredinu. A zatim nožem iseći slovo M. Tako je. A vreme za šargarepu. Treba je lepo izrendati. Tako će šargarepa podsjećati na krompiriće. Ali bez ulja i soli. Ostaje da napravim hamburger. Napravit ću ga od jabuke, kivija, ananasa i jagoda. Eto, napravila sam ukusan i zdrav hamburger. O ne, Deni, šta radiš? Pogledajte šta sam našla. To je čokoladna fontana. Baš je lepa. Dakle, moram napraviti hamburger za svoju sestru. Koristit ću ovu krofnu. Prvo je treba umočiti u čokoladu. Tako je. A sada umačem lizalice. Zatim žele oko. I marshmallow. A još žele trake. O da, vreme da sastavim hamburger. Poređat ću sve slatkiše u čokoladi. A zatim treba sos od borovnice. I naravno bombone njorc. Obožavam ih. To je to. Moj hamburger je spreman. A ovo su moji slatki krompirići. To je super ideja. Kate, i moj jelo je spremno. A brzo sve probaj i izaberi pobednika. Wow, sve izgleda tako ukusno. A šta je ovo? Hamburger od jabuke i krompirića od šargarepe? A to još nisam probala. Dobro, sad ću. Još nikad nisam jela bočni hamburger. A ni zgodno jesti ga. A ni ukusni nešto. A kakvi su krompirići od šargarepe? Pa nisu nešto. O, a šta je ovo? Wow, koliko pomfrita i hamburgera. To je baš ono što sam htjela. Da vidimo. Ukus je ekstra. I krompirići su super. Nemoguće. Ovo je hamburger od mojih omiljenih slatkiša. Wow. O, da. Ukus je ekstra. Oduševljena sam. Dakle, odlučila sam da je Wendy pobedila. Čestitam. Juhu, pobjeda je moja. Presrećna sam. Kako je to moguće?
A sada želim mlečni koktel. A možete li ga napraviti? Šta, ozbiljno? To je najlakše jelo u McDonald'su. Potrebna mi je samo čaša. Sad je stavljam pod ovaj aparat i punim čašu ukusnim Grimas šejkom. To je mlečni koktel za rođendan Grimasa. Pokrivam poklopcem i ubacujem slamku. Sve je spremno. Brzo, ukusno i jednostavno. Bako, a šta je kod vas? U takvom koktelu sigurno ima mnogo šećera. Ja ću napraviti zdrav koktel. U blender ću staviti brokoli, šargarepu i paradajz. Da, tako je. Ostalo je sve to sipati u čašu. O, a lepota. Ukrasit ću to brokolijem, ubaciti slamku i to je to. A kod mene će biti koktel od gaziranih pića. Odlučila sam da iskoristim sve ono što Kate jako voli. Prvo ću uzeti 7up. Super! Zatim ću dodati Skittles bombone i žele bombone. Zatim malo ukusnih žvaka i pastu od žvake. I također želim da stavim čokoladne kuglice Maltesers. Hajde, otvaraj se! O, uspelo je! Slatkog nikad nije dosta, zato ću dodati još i šećernu vunu. O, kako se lepo topi! A sada treba poprskati to sve ukusnim sprejom sa ukusom kaktusa. Odlično! Stavit ću slamčicu i to je to. Ju, to je gadno. Kate, završili smo. O, jedva čekam da probam. Ovaj koktel miriše na povrće. A šta je ovo? Ovaj koktel izgleda strašno, ali probat ću ga. O ne, kako je ovo gadno! Svi ukusi slatkiša su se pomešali i postali su odvratni. Stavljam dislike. A šta je ovo? O, izgleda cool, probat ću. Ovaj koktel je veoma ukusan, sviđa mi se. Ima takav neobičan ukus. O, šta mi se dešava? O, mamice, otkud su mi ljubičaste dlake po telu? O ne, dlaka mi je upala u grlo. Fuj, ovaj koktel je veoma čudan. Okej, pobedila je baka. O, stvarno? Drago mi je. A volim te, dušo. Pažnja, već sam nacrtala crtež. Ovo je torta. Šta? Torta? Ne, ja ne znam da pravim torte. Nikada u životu nisam pravio torte u meku. Tog nema u mom jelovniku. Jao, šta da radim? Eto, izgubio sam. Nikada neću napraviti tortu. U stvari, čekajte. Mogu da vidim kako drugi kuvaju i da ponovim. A ja sam već sastavila tortu. Preostalo je da je namažem kremom. Moje torta će biti lepe plave boje. A sad mi trebaju jagode. Stavit ću je u centar. A oko nje ću staviti borovnicu i peruanske jagode. A okolo ću staviti kupine. To je to. Njam. Hej, skloni se od moje torte. O, je li ovo torta sa šlagom? Aha, obožavam šlag. A sad mi trebaju mini oreo keksiće. Samo ću ih sipati odozgo. Mislim da će mi 2 kutije kolača biti dovoljno. O da, ispalo je savršeno. O, znam šta da radim. Za početak mi je potreban krem. Koristit ću sladoled McFlurry. A umjesto kora ću koristiti lepinje. A sada sastavljam tortu. Lepinja, fil, lepinja, fil i tako nekoliko slojeva. Svaka mi čast. Ostaje samo da nacrtam neki lep uzorak odozgo i da napišem slovo M sirupom od jagode. Savršeno. A završili smo, draga. Wow, sve torte su tako lepe. Prvo ću probati ovu. Kako velika i lepa. Wow, i ukus je ekstra. Veoma mi se dopalo. A šta je ovdje? Ova torta je sa voćem. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Nije loše, ali ništa posebno. Oho, a šta je ovo? Torta od McDonald'sa? A nikad nisam probala takvu. A od čega je fil? O, to podsjeća na McFlurry. Vrlo ukusno. Da probam pače. Wow, neverovatno. Ne mogu da se zaustavim. Ova torta je pobedila 100%. To je bila ekstra.
Stvarno? Ne šališ se? O da, pobedio sam.